lično sam video, dobro došli na okean. Dovoljno je dubok da potopi tvoj san. Zdravo, ja sam Nikita Šestak, urednik portala Balkan Rock i danas imam tu čast da pričam sa 1/3 benda Repetitor koji već 20 i kusur godina odoleva svim stranputicama i svom bullshitu koji rock'n'roll nosi sa sobom. Borise, kako si? Evo, bilo je, pamtim bolje dane, manje stresne, ali okej je kada je ovde parking u Nušićevoj najmanji problem. Došli smo ovde, to je važno naglasiti, zato što Repetitor nastupa 26. juna u prostorijama New Textila zajedno sa bendom Idols i bendom Žen iz Hrvatske, ali ja mislim da polako doći ćemo još do toga kroz naš razgovor. Za početak ja bih da te pitam, s obzirom na to da neko vreme niste bili aktivni i da je poslednja stvar koju ste studijski izbacili bio spot sa odličnim Pink Flamingos fazonom sa izvora. To je bilo... Mene nema, ako se dobro sećam. Koji je bio pre 3 godine, ako se ne varam. Da. Od tada totalna tišina, tako da kaži mi kako Repetitor provodi taj stazis, taj zimski san. Šta se tu dešava? Ako bi krenuli negde hronološki, COVID je bio prvi onako ozbiljan udarac u naše privatno mentalno zdravlje, da tako kažem. Onda, jer tu kao odjednom posle 10-15 godina sviranja zaista non-stop jednog života koji je polunomadski, smo stali 2 godine, nismo mogli da sviramo faktički. Tako da smo od snimanja tog albuma koja je bila jedina aktivnost tada, porađali decu, postali ozbiljni ljudi malo i to kao stali prvi put u životu, pogledali drugačije kada putuješ stalno, kada si gost u svom gradu, kada svake nedelje, kakva god da ti je nedelja, čekate puna sala, aplauz, to pražnjenje i razmena. Užasno nahrani ego dovoljno da ti ne treba ništa previše. Onda kada tako sve stane, baš je bilo zajebano. A onda sa klincima je to potpuno novi problem. Ja sam onda imao i razvod, prijateljski srećom, evo idem sa bivšom i sa klincem na more drugi put od razvoda. To je bilo nekako jako teško i nisam krenuo sam da ne ispunjavam svoje obaveze u bendu. Tako da smo odlučili umesto da se nerviramo i da nešto se foliramo, da malo stanemo posle stanke velike. Tako da smo napravili pauzu i sad se vraćamo polako. Ali sad već obaveze oko klinke, Milenine, ona je mlada mama, sad je baš mama period. Tako da sve polako, po sat vremena proba, pa jedan koncert mesečno. Tako da, evo, 4 pesme nove imamo. Svaka je, pola godine, maltene. A ne bi tako bilo ranije, prosto, za par sati bi to složili. Što kažu, desi se život. A ti si takođe i počeo da izlaziš iz zone komfora, kako si to sam rekao, sa nekim svojim solo projektom, tako da reci nešto i o tome. Krenuo sam da klikćem od kuće, jebi ga, da. Dugo sam odolevao toj opremi, imao sam samo gitaru i 2 pedale, ceo život, jer cela filozofija benda i filozofija u kojoj se ja smatram najviše inspirisan jeste ograničavanje samog sebe i svog prostora rada i mogućnosti. Jer u smanjenom broju mogućnosti se pokaže zapravo kreativnost najbolje. Sad, negde vremenom, kako mi sviramo rock'n'roll glasan, kako ga sviramo često, sve manje i manje to slušam. Obožavam i dalje rock koncert, znači ne postoji bolji provod za mene, ali kući ću da pustim rock tek ako moj bend ne svira dugo. Tako da sam shvatio da toliko dugo već slušam i tehno i narodnjake i sve druge rap strane muzike, šta god, da nema razloga da se više ograničavam. Tako da sam krenuo sve da dopuštam sebi i tu je obrnuto koncept, tu je sve
je dozvoljeno i što više. Vidiš, dobro je što to pominješ, to šaranje sa žanrovima i slušanje različite muzike, jer više ni scena na kojoj je Repetitor nastao nije ista scena. Nije čak ni od COVID-a, koji možemo uzeti kao neki svojevrsni presek, kao kat, kada se sve promenilo, više ništa nije isto. Jer ako si ranije i možda mogao da govoriš o nekoj sceni, posle COVID-a imamo šta? Imamo možda Haligali, koji je postojao, ali eto i on ćuti već nekih godinu dana, nije bilo, koliko ja znam, eventova. I šta za tebe predstavlja taj pojam scene danas? Koliko uopšte aktivno razmišljaš o tome? Pa ne razmišljam aktivno, ali mi jako prija kada je dobar talas. To idu talasima po meni, to nekako plime i oseke. Nije frka i da prođe 4-5 godina da nema nešto novo, odjednom se pojavi, mislim, tamo oko... sad, vreme je relativan pojam, ali pre par godina kad su se oni pojavili, stvarno je bio utisak da postoji 10-15 novih bendova i da će potamaniti sve. Onda se i njima desio život i to, i sad je ostalo, sad je kroz to sito života prošlo 3-4, što je super, ako su lajferi, a čini se da jesu, da će ostati u tome ceo život. Ti Vizelj, Prototip, Klot ljudi, tamo. Ja volim mitologizaciju scene donekle i to, posebno danas, jer nam to nedostaje. Ali opet nisam neki ljubitelj previše crkve, rock'n'rolla. Ne znam, kad u Zapa bazi oni rockeri na zidu i to portreti. Da, ta ikonografija, ona klasična, gitare, Jimi Hendrix i ti fazoni. Sad sve što saznajemo o tim ljudima je da su užasni, grozni manijaci, svi do jednog. Tako da, nemoj da upoznaš svoje idole. Da, ono večno. A slušaj, da li osjećaš da je Repetitor na neki način predao štafetu tim mladim bendovima? Jer i vi ste učestvovali u toj Haligali priči na početku, koliko znam. Izgleda da postoji očigledan uticaj i na, rekao bih čak i na Koji, na Šajzer, na sve te malo rock orijentisane bendove, apsolutno ste uticali. Šta ti misliš o tome? Znaš, kad mi kažeš, bukvalno me pogodi, predali štafetu, ko je predao štafetu? Tako da već tu mora malo da bude ne ljubomore, nego kao prosto kompetitivnog duha. I to je scena koja je sa istog izvora, da tako kažem, kao i mi. Neko ko ne sluša tu muziku potpuno, znači meni Branka Glavonjić kaže iz Bunta, kaže, mi to zovemo Repetitor bendovi. Ja rekao, Branka, nemoj to da mi radiš, mislim, stvarno, znaš, jer kao meni bi na njihovom mestu ego proradio i bio bi fazon, ma jedi govna, koji je Repetitor, znaš. I dobro je da ima neke te generacijske distance uvijek, to jest nekog prkosa i ne znam koliko je muzika kao ti uvijek prodaješ zajedno sa svojom muzikom ljudima svoj mikrokosmos. I on nije baš uvijek za sindikat. Znaš, ako se nekako bandaluje u taj sindikat, deliš sudbinu sa tim bendovima onda. I to je vrlo nezgodna pozicija za umetnost i umetnika. Zato umetnički sindikati nisu baš jaka priča. Jer svako ima želju za hegemonijom potpunom, jer nad publikom, svojom estetikom, poetikom, čime već. Tako da ja se trudim da poštujem, da se ne kurčim da smo puno uticali na te bendove, ali mi je drago. Neću da lažem. A slušaj, dobro je da je sad nekako razgovor lepo onako skrenuo u generacijsku tranziciju Repetitora. Jer vidiš, svi ti novi bendovi, a i generalno svi artisti, se služe mogućnostima interneta kako bi plasirali svoj, nazovimo stvari svojim imenom, proizvod. I zanima me šta vi mislite o svim tim novim kao infrastrukturnim mogućnostima kao bend? Jer jasno je, nećete vi sedeti i klepati rilove za TikTok, ali na kraju danas muzika mora da bude na Spotify-u, algoritam i dalje preporučuje vas kada se traže neki srpski alternativni bendovi. Je li to za vas neka vrsta kompromisa ili... Spotify definitivno. Spotify definitivno, to je kompromis sa publikom. Da. Bukvalno previše ljudi mi je reklo,
ako vas nema tu, ja kao bukvalno ne znam da li ću vas ikad slušati, jer kao inače, ne znam, retko, mislim, ide Bibi Netanjahu, par praznih mesta, pa ono ćelavo govno koje drži Spotify. Mislim, mi da li smo zaradili u životu ukupno 200 evra od Spotify-a kao band, nisam siguran. Tako da je to zaista strašno i ne samo to, to je način da industrija ponovo dobije prevagu nad umetnicima koji su u jednom trenutku taman break free, to jest imali smo direktno mogućnost da napravimo da direktno sa publikom se nekako kontaktiraju. Ja i dalje slušam muziku na YouTube-u. Ja sam ta generacija kucam u YouTube. Tako da, meni je inače najveći problem oko promocije muzike što želim, a nemam to u sebi, brate, da se snimam, da to želim. Stvarno? Da, ako bi neko drugi to, ili kad su mi dani, ne znam, ja sam, mislim, stidljivi ekstrovert. Najgora vrsta, znaš, postoji želja, ali nisam baš spreman. Tako da treba neki push, a nemamo nekog, treba neki klinac da nam samo govori šta da radimo. Slušaj, ja sam siguran da vi napišete na mrežama, tražimo klinca da nam klepa rilove, on bi sam iskočio za džabe. Ja se tu divim devojkama, Ana Marija i Milana, njih toliko boli ona stvar za to, da su šta će nam to? Tako da idem sa tim, to je većina odlučila u bendu, okej. Pa znaš šta, sad je sve više ponovo u modi, word of mouth, znaš, dobar glas se daleko čuje, pa i analogna revolucija, vraćaju se fizički mediji. Razumeš, ljudi dele bendove između sebe, to postaje neka vrsta kao socijalnog rituala. Da, pa ne, mislim, ova AI muzika je nešto najbolje što se desilo alternativnoj muzici, što može se desiti, jer ako tražiš zaista nekog ko autentično ne zna da peva, falšira i ima svoje čudne pesme koje ne prate algoritme te pravljenja hitova i šta ti ja znam čime hrane to, to će biti sve traženije i traženije, tako da ide voda na našu vodenicu. Ovi su najbali basiviti to što već i pre AI-a su pokušavali da naprave neku formulu za pravljenje pesama. Njih će sad moći da zajebe bilo koji klinac sam u dnevnoj sobi. Da, sa sunom i promptom dobro napisanim. Dobrim promptovima i to, da. Još bih voleo, samo da se vratimo, nadam se jednom za svagda da zatvorimo ovu priču o tvojoj omraženoj novoj srpskoj sceni. Nije. Prošlo je dovoljno vremena da mi sad, kao, nije više omraženo, sad je kao, prošlost. Vidiš, na taj ugao sam i računao, jer vidiš, ja mislim da te stvari baš dobijaju na vrednosti kako odmiče vreme. Sam si pomenuo mitologizaciju, znaš, građanje neke vrste narativa o sceni i nova srpska scena, koliko god je taj pojam bio onako prilično uzak, cringe, nazovi ga kako hoćeš, on ipak, to primećujem na primjer u stranim muzičkim zajednicama, on je prigrljen u potpunosti. Prosto ta generacija bendova od sredine 2000-ih do ne znam. Pa to jeste ceo problem, mislim, ta ekipa oko studija u kom smo snimali, gde se to sve, je bio centar scene, su programeri iz tog sveta. I onda se to sve zove Digimedija, nova srpska scena. Sve tako optimizovano. Tako da mi nije čudno da je SEO optimizovano, da je preživelo i kao da je to u nekom smislu dobro, ali meni je zvučalo tada kao pravljenje ekskluzive. Mislim, ti se predstavljaš kao srpska, a nisi prešao krug dvojke, mislim, nisi izašao iz uskog kruga beogradskih alternativnih bendova, koji opet nisu ni svi na okupu, pa će uvek neko da se ljuti, ali prosto taj naziv je bio malo nesrećan. Mi smo to svi zvali Big scena. Big scena? Da, jer smo tu bili. Pa da, pa vidiš sa Bigzom, tu se i vidi neki kraj tog talasa, da kažem. I tog Beograda, ja bih dodao ovako, polupatetično. Nije Balkanskom ulicom emisija, ali malo i... Malo sentimentalnosti nikom nije škodilo. Pa ne, nego malo je taj kvadrat otišao toliko visoko
da su nas malo saterali, jebi ga isterali sa takvih mesta. Da, i sad svako nekako tera svoju priču. Eto, do tog Haligalija je bilo tako. Hteo sam da ti pitam... Ne, do Haligalija, oni su stvarno to super što su se udružili. Znači, mi to nismo mogli realno, jer nismo imali bendove svoje generacije. U novoj srpskoj sceni su svi 10-15 godina stariji od Repetitora, od nas troje. Tako da je bilo malo, čudno. Oni su svi, nekako iste vrednosti imaju, generacijski se razumeju za sekund. Da, to je neki kraj 90-ih, to je ta generacija. Da. Sad, hajde da skočimo malo na dolazeći koncert, da popričamo malo o tome. Ovo nije prvi put da nastupate pred bendom koji se smatra velikim. Tu su bili Sonic Youth, jel tako, The Stooges, za njih ste otvarali 2000-ih, ako se dobro sećam. Da, DOCs, tada se još zvao DOCs, Dirhuf, da bre, Madhani. Za Madhani. Da. Htio sam kažem Black Lips, ali nije, bili su samo domaćini ovako, u gradu. To. Poenta je da nije prvi put da otvarate za, da kažemo, veliko ime dana, znaš? Da. I sada dolaze ti Idols koji su pre 10 godina bukvalno eksplodirali i eto, ponovo se vraćamo na to da otvarate za jedan budući kultni bend, hajde da ga nazovemo tako. I ono što se primećuje je da kada se organizuju koncerti u Beogradu, rock muzike, metal muzike, uvek organizatori čini se kubure sa bendovima podrške, jer nikad nema ništa dovoljno slično, a evo ovde je bukvalno, što se kaže, match made in heaven. Kako se ti osjećaš povodom toga? Jel vidiš neku srodnost između bendova? Da, pa drago mi. Mislim, da, naravno. Opet kažem, sve su to isti izvori, od Gang of Foura, Tri putića, ne znam. Da. Tako da ja nisam konkretno Idols slušao, to jest Viagra Boys sam sektaš, tako da mi je Idols nešto, hoću reći, imam dovoljno žara da želim da budem bolji na bini od Idolsa. Okej. To jedva čekam, znaš, jer nama je najveća radost uvijek bila da ukrademo show tim većim bendovima. I, mislim, neki su, stvarno sjajni. Madhani koji je, obe predgrupe su pažljivo poslušali, postovali o nama i to, vamo tamo. DOCs koji su zvali kao, ako ikad dođete u Ameriku, radimo turneju, rekao, druže. Da, kao, cibajte. I tad je izgledalo zajebano, 2015. kad su to zvali, sad ne bi stigao ni do ambasade, ja mislim. Sad je misao od na one imenu. kapije do ambasade, do zgrade ne bi stigao. Što je najgore, ja mislim da se vi pojavite u Americi, pojavila bi se neka ekipa u svakom gradu, razumeš, koja bi došla u taj klub. Jer ja mislim da je Repetitor preko stekao baš status nekog obskurnog kulta lokalnog. Da, dobro, da, jeste. Imamo 4 evropske turneje i za sebe mogu reći da je ovaj poslednji put, to je bilo pre još rata u Ukrajini, ne verujem da ćemo više imati, ali baš je bilo puno, svuda gde smo bili, onako. To su prostori 100-200 ljudi, ali baš je bilo to što kažeš. I onda se setim tako neki bendovi koji su u Beogradu postali rezidenti. Znaš, manji i to strani kad dođu. To je baš dobro mesto da budeš, Mislim, dobar range uspeha. Da, slažem se. I još Beograd ima tu tradiciju sa post-punkom, novim talasom. Znaš, evo, vi ste se pojavili iz neke post-socijalističke prekarnosti. Idols su se pojavili kao refleks Brexita, da kažemo, iz tog nekog perioda. Ali svima vam je zajednička ta neka ista forma. Isto je post-punk, post-hardcore, buka, direktan nastup, sve to. Šta misliš, zašto se... Ovo je pitanje, ja mislim, istovremeno i prelako i nemoguće na njega odgovoriti. Zašto se klinci toliko lože na taj post-punk, evo, 50 godina kasnije? Zato što je, bare bones. Mislim, baš je, užasno je jednostavan, bazičan, sirov, energetski, hoću kažem isprdak, ne znam zašto. Ne isprdak, ali kapiraš. Da. Bez puno planiranja i to.
planiranja, foliranja i umetničarenja, da tako kažem. Nervozni rifovi i repetitivni ritmovi sa tim nekim polurepom, što je isto popularno. Post-punk dozvoljava puno reči, što pop pesma ne dozvoljava. Mislim da danas publika voli. Da tako kažemo. Ali, evo, prvi put razmišljam o tome, tako da možda će sledeći put bolji odgovor imati. Ne, razumem. Znaš zašto sam pomislio da je triki pitanje? Zato što sve to što si opisao, to je u suštini punk. Razumeš? Pa jest. Esencija punka. Ali ovde je posredi post-punk. Punk je lame. Zašto je punk lame? Zato što je previše žanrovski. Mislim da je upravo post-punk je alternativni punk, da tako kažem. Alternativno je to jest ono što stavlja alternativno u taj naziv jeste to da ne ide po kanonima, da kad krene pesma znaš sve. Kako će da... Aha, ovo je ta. Znaš sve, refren, aha, okej, sad će to da... Punk je predvidiv u tom smislu. Barem ja tako to razlikujem. Da, zato ne kaže se džabe post-punk, posle punka. Šta ide posle, to niko ne zna, eto. I to je verovatno toliko zanimljivo. Da, baš tako. Dobro, vidiš da umeš da odgovoriš odlično. Da, i sve to je super, pogotovo kad se prevede na živu scenu, na živ nastup. A vi ste baš izgradili kultni status zahvaljujući tome što ste pre svega čini se live band. Apsolutno. Živite za live. A ne samo to, nego toliko nam je problem studio i uopšte rekonstrukcija te muzike u kontrolisanim uslovima. Brate moj, baš je teško. Taj moment izaći na binu i to je prosto crpeti. Ja crpim od tebe. Ti ni ne znaš da si ti u stvari centar zbivanja kao publika tu, jer zaista going off of vibes. Znaš, i onda je to mnogo lako. To je trenutak, to je... Kao što imaš tonce koji su live tonci, najbolji na svetu, i njih da staviš u studio, ti produciraju album, ne bi znali šta radi. 250 gitara bi dobio to, jer on u trenutku donosi odluke sjajno. Tu kad je frka, ali kad ima sve mogućnosti i sve vreme sveta, onda je potpuni problem. Mi smo slični sa tim studijom. Mislim, nama bi najviše prijelo da 12 do 15 ljudi sve vreme bude tu i kao... Da vas hajpuju, što se kaže. Da. Znači, bitan je taj pritisak. Mora da postoji neko trenje, ili tako? Kad kažeš pritisak, zvuči kao teret. Zapravo je publika. Zapravo je egzibicionizam. Barem u ovom slučaju. Taština. Da kao volim, da nisam sam na ovom svetu, da nekom prezentujem nešto. Nemušto da razdelimo emocije. Da, znači problem postoji, jel tako, sa prevođenjem toga u studiju. I kako rešavate taj problem? Ne može više da se uključite u Ford Tracker, odsvirate live u studiju i to je to. Mora i da se overdubuje i da se snima. Ne, nema tu sad nekog overdubovanja, nego je... Prosto vremenom smo naučili dobar producent, opuštena atmosfera i to. Ali kad je previše opušteno je problem. Mi smo jednom otišli van grada da snimamo album. Samo jednom. Nikad više. Znači, to je najgore iskustvo Repetitora ikad. Snimanje drugog albuma je bilo u Vrbasu, koje je uspavano u Vojvođansko selo. Ništa se ne dešava. Morali smo bukvalno da trčimo oko kuće, da lupamo šamare, da manufakturišemo svađe, da neku dramu da bi se uključili, jer kao prosto uđeš u taj ritam. Odjedno nije svaka pesma, ljudi, ovako brzo, sviramo ovako brzo. I sve, baš bi svirao bi u velikom preziru odjednom. Pa kaži mi šta će se desiti na tom novom albumu? Jel imaš već neke konkretne ideje? Ne da imam ideje, nego, znači, ako nečeg imam za ovo vreme, to su ideje. Pesama ima, čekaju se, tekstovi su spremni sve i za solo album i za Repetitor album i to. Sad samo treba da prođe dovoljno vremena da krenemo da imamo vremena. To, prosto to rano majčinstvo. Danas je to mnogo zajebano roditeljima, mislim, prosto kao ta ideja da dvoje ljudi treba da podižu dete, to je suludo potpuno.
Ali u tome, eto, i Milena, bio sam i ja neko vreme. Sad sam raspuštenica beogradska. Tako. Ali da, biće ono što mu stvarno mogu da obećam je da će biti dobar album. Da neće biti band koji ne zna više šta. Nismo još došli dotle. Hoćete ga isto izdati za Moonly? Verovatno. Verovatno, da. Kakav odnos imaš prema vinil fetišizmu koji se sada pojavio? Super, dok ljudi kupuju vinile, brate, presrećan sam. Dok kupuju vinile repetitore. Presrećan sam, ovako grlim ih. Ali pitam se nekad da li je, koji procenat tih vinila je zapravo završio na nekoj igri. Na gramofonu. Da se sluša, da. Nemam pojma. Po meni je potpuno nepotrebno, ali ljudi vole pa vole. Mislim, meni iskreno cool je kao podsketanje zvuka i sve, ali na svakih 5 minuta da ustajem, menjam... Da menjaš stranu ovo. Stvarno nisam toliki audofil da nešto čujem razliku. Možda ako mi pustiš AB, naravno čuću razliku, ali kao ovako, sve jedno. Tako da uopšte nisam fetišar za tim vinilima, niti audio opremom, ništa to. Najjeftiniji kabel i dalje, jer prečesto sam imao to kao kupim skupo, bude još gore. Samo bitno je važno da svira, je li tako? Tako je, da. Sa takvim stavom nadam se i na živoj sceni uskoro. Kaži mi poslednje misli pred koncertom. Šta želiš da postigneš ovim koncertom? Da Izrael prestane da postoji, da toliko jako sviramo. Dobro, ja mislim to je to što se tiče mojih pitanja i na ovoj jakoj noti možemo da zaokružimo. Hvala ti puno. Hvala i tebi što si popričao sa mnom i želim vam da pokidate live. Noćemo.